Dame i gospodo narodni poslanici, još jedan od mnogih amandmana koje je podnela Srpska radikalna stranka i koja pokušava da da svoj doprinos da ovaj predlog zakona koji se odnosi na izgradnju stanova za pripadnike bezbednostnih službi. Nadam se da će nam ministar dati neke odgovore na pitanja koja će i mene kao narodnog poslanika i potencijalne dobitnike stana razrešiti nekih dilema. Da li su lokacije i gradovi određeni na osnovu realnih procena i potreba sa stanovima u tim gradovima? Pa i u drugim gradovima i opštinama žive i rade ljudi u sistemu bezbednosti. Recimo, zašto se ne grade stanovi u Valjevu, recimo u Rumi, Čačku, Užicu, gde takođe ljudi, gde žive ljudi i rade u pomenutim službama, a takođe nemaju rešeno i stambeno pitanje. Ili je, gospodine ministre, još jedan pokušaj ubiranja političkih poena i čist marketing za ove velike gradove? Ili da li se kojim slučajem ne desi da se kroz ovu izgradnju pere novac i nameštaju tenderi kako se to radilo za vreme žutog preduzeća? Kada se gradilo naselje Stepanović, pa jedan od prethodnika to i govorio, gde su radovi katastrofalno izvedeni i kvadrat stana se kretao od 1200 do 1300 evra po kvadratnom metru. S obzirom da iza te i takve gradnje stoji država, za tu lokaciju je bila nerealno visoka cena. Tako da i oni koji su dobili stanove moraju da plate visoku cenu otkupa. Čime garantujete da se ovo neće desiti i u ovom slučaju? Možda ljudi koji dobiju takve stanove neće hteti da ih prihvate zbog lokacije ili lošeg kvaliteta izgradnje, na što imaju pravo, bez obzira što ga nekom koji je na listi čekanja dodelite. I na kraju, da li su svi stanovi 1578 koji budu izgrađeni biti isključivo kreditirani? Zahvaljujem. Hvala. Ministar Stefanović. Evo, pokušat ću da vam pojasnim. Mislim da smo jedan deo već u raspravi pokrili, ali još jednom. Pre svega, pranje novca je isključeno. Ne postoje mogućnost da ovaj stan, pre svega stanovi se ne dodeljuju. Dakle, to svi pominju. Nema dodele stanova, ima kupovine stanova. Kupovina stanova podrazumeva ugovornu obavezu između, dakle obligaciju između vlasnika, budućeg vlasnika stana i finansijske institucije kod koje on obezbeđuje kredit. Dakle, on izražava svoju volju da kupi stan na toj lokaciji. On to ne mora. Ne sviđa mi se lokacija, ta i ta, neću kupim. Pa lepo, nisam zadovoljan, ne pada mi na pamet. Mi smo već uradili anketu. Dakle, anketa nije obavezujuće na bilo koji način, ali pre donošenja zakona samo to smo i mogli da uradimo i oko 20.000 pripadnika sada, što ne znači da ih neće biti više ili manje, to zavisi od njih, se izjasnilo da žele da kupe stan po ceni do 500 kvadrata, 500 evra po kvadratu, u kvadraturi od 36 do 92 kvadrata koji žele da kupe. Dakle, oni koji budu kupili stan svojom voljom, znaju da ga kupuju po ograničenoj ceni, te će oni koji nude kreditne uslove morati da se takmiče u visini, odnosno u spuštanju kamatnih stopa i u povoljnim uslovima finansiranja tih stanova, a država gradi u skladu sa cenama koje može da postigne, najboljim cenama koje može da postigne, a ne više od 500 evra po kvadratu, što morate se složiti da je zaista za uslove u kojima živimo jako dobro. Dakle, pogotovo u velikim gradovima. Zašto neki gradovi pre drugih? Mi nismo postavili ograničenja bilo kakve vrste. Ljudi su mogli da se izjasne da li žele da kupe stan po mestu stanovanja ili po mestu rada. Obe opcije su im bile moguće i oni su se izjasnili. Mi smo uzeli u prvih šest tamo gde su pred svega pod jedan najdostupnije lokacije, dakle gde su urbanistički najspremnije jer je potrebno pripremiti određenu dokumentaciju da ne čekamo duže, i pod B gde nam lokalna samouprava najbrže izlazi u susret, i C tamo gde je najveći broj zainteresovanih, da prvo rešavamo tamo, nećemo graditi tamo gde imamo šest zahteva, a tamo gde imamo 6.000 da ostavimo za kraj. Važnije je da počnemo tamo gde ima više, što ne znači da se neće i u Valjevu graditi, da se neće graditi i u drugim mestima. Hvala.